Ljudi su kao hijen, dok krvariš oni napadaju, a ne onda kad si najjači, tako da mi smo bili spremni, danas je te ono najbitnije. Ono jasno, to mora pitaš igrača Zvezde, mi se osjećamo dobro, dobili smo utakmicu bitnu i u suštini to je ono zašto smo došli. Da bi bili u potpunosti zadovoljni, da smo imali Milutinova i Pavlovića, dobili bi ih i juče, ali imali smo kraću rotaciju. Igrao sam na poziciji 5 i ja dosta, što nije u suštini neki sistem igre naše koju Partizan igra, tako da ono šta znam, mislim da imamo dobre šanse u subotu i nedelju.